Pozdrav svima, radimo Pitagorinu teoremu, dakle ovo je zadatak za 7. razred osnovne škole. Odredi površinu paralelograma ako je A jednako 3 cm, B koren iz 2 cm i alfa je 45 stepeni. Crtamo skicu, dakle imamo paralelogram, obeležit ćemo A, B, C, D. Dakle, imamo da je A 3 cm, dakle to su ove dve dužine ovde i imamo da je B koren iz 2. Koren iz 2 i koren iz 2. I dato nam je da je ugao alfa 45 stepeni, dakle 45 stepeni je oštar ugao, pa će to biti recimo ovaj ugao ovde ili ovaj ugao ovde. Mi ćemo koristiti ajde ovaj ovde. Treba da odredimo površinu. Površina paralelograma se izračunava ili kao A puta H ili kao B puta HB, zavisno od toga šta nam je dato u zadatku. Mi imamo A, imamo B, ono što nam fali jeste jedna od ove dve visine. Ajmo da povučemo ovu visinu ovde. Dakle, visina ide pod uglom od 90 stepeni. Dakle, ovo je visina HA s obzirom da ide na stranicu A. Posmatramo ovaj trouglić ovde, imamo ugao 45 stepeni, ovde je 90 stepeni, dakle 90, 45, znači da će treći ugao biti isto 45 stepeni. Dakle, imamo dva ista ugla, pa će ovo biti, osim što je pravougli, i jednakokraki trougao. Dakle, imamo dva ista ugla. Ta dva ugla se nalaze na osnovici, što znači da su ovo kraci tog trougla, pa će i ovaj delić ovde biti isto HA. Ovde ćemo sad postaviti Pitagorinu teoremu, pa ćemo reći da je, dakle, hipotenuza se uvek nalazi preko puta pravog trougla, pa je nama hipotenuza koren iz 2 cm. Dakle, koren iz 2 na kvadrat će biti jednaka. Katete su nam HA i HA. Dakle, imamo HA na kvadrat plus HA na kvadrat. Dakle, ovaj delić ovde smo rekli da je isto kao i ova visina, zato što smo ovde dobili jednakokraki trougao, dakle pravougli i jednakokraki, jer svaki ugao koji ima trougao koji ima dva ista ugla je i jednakokraki trougao. I sad ćemo samo rešiti ovde ovu jednačinu. Koren iz 2 pa na kvadrat, znamo da se koren i kvadrat mogu skratiti, pa nam ostaje samo da je 2 jednako. H na kvadrat plus H na kvadrat, dakle nepoznate su iste, možemo da ih sabiramo. Imaćemo 2HA na kvadrat. I odavde dobijemo da je HA na kvadrat jednako 2 podeljeno sa 2, odnosno HA na kvadrat će biti 1, a samo HA će biti takođe 1, odnosno koren iz 1, što je jednako 1 cm. Dakle, dobili smo da je HA u stvari 1 cm. Dakle, koristimo ovu prvu formulu za površinu, pa će P biti jednako, A nam je 3 cm, 3 puta, HA nam je 1, dakle puta 1, što je jednako 3 cm kvadratni, s obzirom da ovdje imamo cm i ovdje cm, dobijemo cm kvadratni i ovim smo rešili zadatak. To je to, pozdrav!